ljudi, da, znam, sam glupava. To sam shvatila od ovom priču. Znate koliko dugo ima. E, ovako, znači, dosadno mi je jako. I sada je 6.51, danas je zadnji dan škole, tako da je vlog. Ja neću snimati u školi, ovo je samo najava. To jest, snimat ću vam nekoliko puta, snimat ću vam verovatno subotu. To jest, subotu kad budem bila kod babe, bit ću i u petak, to jest večeras pa vam bit ću kod babe. Ali bit ću i u petak, tako ću subotu snimati, tako da, eto to je to uglavnom. I vidjet ćete me, eto, zato što ću biti kod babe preko raspusta i bit će i još jedna njena unuka, to je moja sestra narođena, ali dobro. I ona Emilija se zove i ona će da snima sa mnom isto neke video challenge i mislim da ću raditi i neke velike prankove na nju, verovatno, tako da, eto, i mislim da, to je to. Eto, to sam vam samo najavila, tako da, eto, ovaj video ću sad da izbacim i stavit ću ga na izbacivanje. I sad je 6.52, tako da moram da požurim da se ovaj video što prije izbaci, zato što znam da je kratak, ali ovo je neka najava, da se što prije izbaci, zato što idem u školu još malo, tako da, čao!